Dobar dan, dragi fenomenalci, i dobro jutro, dobri ljudi svi na svetu. Kao što sam i u prethodnom videu obećala, danas želim da ispunim to obećanje i da vam kažem i pokažem koji su to 10 knjiga koje zauzimaju posebno mesto u mojoj biblioteci i u mom životu generalno, zato što su to knjige kojima ću se uvek vraćati, koje su stvarno promenile pogled, moj pogled na moj život i život uopšte, koje su napravile značajnu razliku u mom ponašanju, u mom poimanju sveta i stvari i svega redom. Tako da neće biti dugačak video, ali će biti veoma konkretan i svakako želim da vam pokažem s čim možete da krenete ukoliko ste uopšte ljubitelj knjiga. Prva knjiga koju ću uvek preporučiti bilo gde, bilo kuda, bilo šta god, jeste od Esther i Jerry Hicksa, dakle Temelj Abrahamovog učenja, Traži i dobićeš. Ovo je knjiga koja je toliko važna, koja je toliko mudra, koja toliko može da vam promeni život iz korena, ukoliko je zaista razumete, ukoliko odlučite da primenite sve ono što u njoj piše, zaista možete da pronađete veoma, veoma konkretne odgovore na vaše pitanja, i to je ono na čemu ja zasnivam ceo svoj život, svoje ponašanje, svoj posao, svoje odluke, svoj odnos s ljudima, sa decom, porodicom, s ljudima generalno. Druga knjiga je knjiga koja se zove Sreće je navika, Psihokibernetika. Ovu knjigu možete da kupite, dakle sve knjige koje vam pokazujem su knjige koje su prevedene na srpski jezik i koje možete da kupite u knjižarama, neke od njih postoje čak i u PDF formatu koje možete čak i besplatno da downloadujete, da skinete sa interneta, tako da. Sreća je navika, Psihokibernetika od Maxwell Maltza. Ova knjiga je za sve ljubitelje logike, praktike. Ovu knjigu mi je otkrila moja majka, kao u principu i sve knjige koje ću vam ja danas pokazati. Otkrila mi je moja majka, tako da, eto, ja sada dobronamerno otkrivam sve svoje korisne knjige vama. Dakle, u ovoj knjizi možete naći kako to funkcioniše naš mozak, poređenje sa kompjuterom, poređenje sa programima koje koristimo u našim kompjuterima i kako u stvari možete sa što manje truda da postignete što više efekta na bilo kom polju u vašem životu. Jedan od mojih uzora, mentora i učitelja, Bob Proctor, njegova knjiga Rođeni ste bogat, i to je njegova prva i osnovna knjiga koju se treba vratiti. On je u ovoj knjizi pokazao osnovna načela svoje filozofije, svog života, svog načina razmišljanja, i on je ceo svoj sada život posvetio tome da prenese to svoje iskustvo i svoje znanje na što više ljudi u svetu, i ovo je knjiga u kojoj možete da pronađete osnovne stvari koje su potrebne za uspeh, pre svega u poslu, ali i na bilo kom drugom životnom polju. Ovo je knjiga od koje je sve krenulo, Tajna. Ovo možete da prepoznate, većina ljudi makar zna kako ona izgleda. The Secret, Tajna. Dakle, kažem, ovo je knjiga s kojom je sve krenulo zato što je to zaista istina. Dakle, ovo je prva knjiga koju sam ja pročitala, a da sam je istinski razumela kada je u pitanju zakon privlačenja. Kasnije sam odgledala i film, ili je bilo obrnutim redosledom, u principu nije i važno, imate i film sa srpskim prevodom koji sam vam postavila na svom Facebook profilu, tako da možete tamo da ga odmah lagano nađete, a ukoliko želite sami, možete samo ukucati Tajna, srpski prevod na YouTube-u i izbacit će vam video. Dakle, ovo je skup uspešnih ljudi koji temelje svoje poslovanje, život i bilo koji uspeh na zakonu privlačenja, koji otkrivaju tu tajnu. Između ostalog, tu je Lisa Nichols, koja nam dolazi sada za par dana, bukvalno za par dana kreće za Ljubljanu.
tu je Bob Proctor, tu je Esther Hicks, dakle tu su svi ovi ljudi koje sam do malo čas nabrojala. Ovo je knjiga koja je najstarija knjiga u mojoj našoj kućnoj biblioteci. Knjiga Louise Hay, Kako da izlečite svoj život. To je knjiga pionir svih knjiga. Kada je u pitanju da misli projektu i našu stvarnost, da kako misliš tako će ti biti, ono što misliš to ćeš i postati. Kao što možete da vidite, ona je preživjela 3 poplave, 100 selidbi, ali i dalje tu na polici i ni u ludom ludilu ne želim da kupim novu knjigu. Ova knjiga ima zaista posebno značenje u mom životu, zato što Louise Hay je na polici našoj porodičnoj polici, onda kada ja nisam ni znala šta je to i psihologija i razmišljanje i misli. Dakle, ovo je najstarija knjiga u našoj biblioteci i stvarno ovo je knjiga koju uvek treba da imate pri sebi. Knjiga koja je meni promenila mi je način na koji sam počela da posmatram reč Bog, koji je ranije u mom rečniku, mojim mislima generalno, dakle kod mene je izazivalo neku vrstu nelagode i nisam mogla da se poistovetim sa rečju Bogu nikada u životu. Ova je knjiga koja je to promenila, Razgovori sa Bogom, Neil Donald Walsh, ovo je samo prvi deo. Knjiga Razgovori sa Bogom je podeljena na 3 knjige, ovo je prvi deo, tako da od srca vam preporučujem Neil Donald Walsh, a svi vi koji pratite Anu Bučević, pretpostavljam da ste do sada naučili da je ona nekoliko puta čak rekla da je Neil Donald Walsh njen prvi i najvažniji učitelj u njenom razmišljenju, njenom životu uopšte, tako da eto, od srca vam ja preporučujem Neil Donald Walsha, ukoliko vas se zanima taj pristup. Dr. Wayne Dyer, o njemu u principu nemam mnogo ništa da kažem, on je, njega treba čuti, njega treba pročitati i jednostavno ćete ga osjetiti i neće biti puno reči. Dakle, on je jedno produhovljeno biće sa teškom životnom pričom koja nije uticala na njegov način razmišljanja i nije uticala na njegovo ponašanje, na njegov odnos prema životu i njemu samom. Magija života je samo jedna od knjiga koju ja imam od Wayne Dyera. Ona se ne ističe u odnosu na bilo koju drugu njegovu knjigu, nego naprosto ima jako lep naziv i preporučujem apsolutno bilo koju njegovu knjigu. On je svoje knjige mahom snimao, mahom su i audio knjige, besplatno na YouTube-u, tako da ko je auditivni tip može besplatno da osluša sve 3 knjige iz ovog serijala od Dr. Wayne Dyera. On nažalost više nije sa nama, ali jeste. Tako da knjige su ga zagarantovale. Eckhart Tolle, Moć sadašnjeg trenutka. Dakle, ovo je knjiga koja je meni podarila određen mir. Kada sam pročitala ovu knjigu, ja sam jednostavno shvatila da ne postoji prošlost, ne postoji budućnost, da se sve dešava sinhronizovano i da je jedini trenutak kojim mi živimo ovaj sadašnji trenutak. I da kad malo bolje razmislim, uvek u sadašnjem trenutku je sve dobro zato što smo živi i zato što su brige te koje nama koje nas zbunjuju, koje nas stavljaju negativnu vibraciju, koje nam ne dozvoljavaju da dođemo do onoga što želimo, a kada zaista dubinski shvatimo kolika je, kako izgleda sadašnji trenutak i koja je njegova istinska moć, shvatit ćete da više nikada nećete u svojoj glavi imati brigu. Ovo je naravno tehnika koju možete da izvežbate, što više budete vežbali tu svesnost da postoji samo ovaj trenutak, sada, shvatit ćete da vi nemate ništa drugo da radite nego da proživljavate sadašnji trenutak i nećete uopšte brinuti ni onome što je bilo, ni onome što dolazi. Eto, od srca preporučujem Eckhart Tolle. Eckhart Tolle je napisao još nekoliko knjiga, ali ovo je stvarno vrhunska.
Bila sam, razmišljala sam da li uopće da vam na top svojih 10 knjiga stavim Osho, ali ne mogu da to ne uradim. On je zaista poseban učitelj, duhovnjak sa istoka, koji je svoju filozofiju predstavio na veoma drugačiji način. Njega ili volite ili ne možete da ga podnesete, ja ga eto volim, i razlikuje se od svih drugih, da kažem, mentora koji su na mojim policama i uopšte u mom samoobrazovanju, ali način na koji je on pristupio meditaciji i način na koji on meditaciju predstavlja svetu meni divno odgovara, i ova knjiga govori baš o takvoj vrsti duhovnosti gdje vi možete da se poistovetite sa onim ko vi zaista jeste, kako to možete praktično da primenite u svoj život i kako meditirati. Ovo je knjiga doktora Robert Holdena, zove se Dar ljubavi, jako blaga, divna knjiga koja toliko prija. Ja sam je pročitala bukvalno za jedan dan. Govori o ljubavi, o tome koliku snagu nosi ljubav, koliko je to u stvari jako visoka vibracija, kakvu energiju mi sebi priuštimo onog trenutka kada osvestimo da nekoga volimo i kada osvestimo da neko voli nas i to zaista osjetimo. On ovdje govori koliko je važno osvestiti koliku moć ljubav kao emocija ima i kao energija. Eto, to bi bilo 10 knjiga kojih bih ja vam od srca preporučila. Tu postoji jako, jako još puno knjiga koje bih mogla danas da nabrajam, ali za sve one koji su se pitali od čega početi, evo, ja od srca predlažem ovih 10 knjiga, a verujte mi šta će se desiti. Onog momenta kada krenete da čitate ove knjige, vama će se automatski pojavljivati nove koje su za vas, baš za vas, koje će vam u tom trenutku trebati, koje će vam u tom trenutku odgovoriti na pitanja koja su vam se javila. Ne podcenjujte ogromnu moć zakona privlačenja. Potrebno je samo da zaveslate prvi put sami, a onda upadate u momentum i sve ostalo je istorija. Tako da, mnogo vas volim. Od srca preporučujem da što više čitate, zato što je knjiga totalno jedan novi svet koji vam odgovara na mnoštvo vaših pitanja i rešava hiljadu i jednu zabludu koju ste imali o životu i pojednostavljuje vam život i sve oko njega. Ljubim vas puno, uživajte u danu, mi se uskoro vidimo.